trae. Šta ima ovo sanja? Šta ima novo? Pa, sve lepo vremena, nema ništa novo. Da, ja i Jovana više nismo svađi, hvala Bogu. Tako, ništa posebno. Smo osjećanja prema kome? Prema tebi, Drveto? I to bi bilo lepo da mi kažeš. Mogu da ti pokažem? Možeš. Sanja. Molim. Došlo je vreme tajnih zadataka. Hvala Bogu, posle 4 meseca on meni je prvi tajni zadatak. Baš mi je drago što se raduješ. Da. Sad kad budem čula koji tajni zadatak, neću se radovati, verovatno. Sanja. U cilju preispitivanja tvojih osjećanja, moj tajni zadatak je sledeći. Danas je, koji dan? Ni u jednom trenutku ne smiješ biti tu, gdje je ona. Moraš voditi računa da si uvek na drugom mestu. A ti znaš da toga nema ništa. Njoj ne mogu se ignorisati. Ona se uhvati s tebe kao krpe, nema šanse ignorisati. A drugo, ne mogu ja to drvo, kako mogu da ignorišem i onda u nedelji? Ona je meni ovdje najbolji prijatelj kao što je i Andrijana u ovom zadatku. Meni nagrada nije bio, tačnije nagrada za takav zadatak mi ne treba. Jer ja znam da neću moći da ga ispunim. Ja sam... Da, to je ono nervira, zašto ja pričam sa njim. A ja s njim nemam neke teme koje ja mogu da razgovaram. On i ja smo sinoć nešto komunicirali, nekratko, ali meni niko ništa ne može da zabrani ovdje.